Novi Sad jeste grad koji treba da pretenduje za prestonicu kulture, zato što je on i na neki specifičan način i centar kulture na ovim prostorima. Ovaj grad je centar multikulturalnosti, ovaj grad je centar interkulturalnosti, multikonfesionalnosti i svega onoga što čini jednu potencijalnu prestonicu kulture u Evropi. Mi imamo veliki broj sadržaja i to je ono što takođe možemo da predstavimo, ali isto tako smo spremni da se otvorimo prema svima, da dođu ovdje, da pokažu šta oni takođe imaju. Ono što takođe je meni veoma važno sa pozicije pokrene jeste da u projektu Evropska prestolica treba da budu uključeni i gradovi partneri. Ja očekujem da će to biti vojvođanski gradovi u značajnoj meri. Samim time, ovo više nije samo projekat na nivou Novog Sada, nego je ovo projekat na nivou cele Vojvodine, a samim to je interes i cele Republike Srbije.